Ljudi, pozdrav, evo ga kiš, kišni dan. Malo je kiša, ali ne smeta mi, ono baš je tiho i mirno. Prija mi, čak šta više, onako. I neće to stalno padati, tamo će da zalije baštu, malo će da mi napravi blato, ali eto, preživet ću. Super je, idemo ljudi da vam pokažem šta sam uradio. Gde god ja mrdnem, ovaj moj pas ide za mnom. Ono kao senka mi je, to znači da me voli. Ovako. Znači, zašalovao sam pod, stavio sam armaturu, 82 cm je širina ovog radnog stola, a dužina je 220, što je sasvim ok, tu će biti sudopera, ali sam ovo zašao. E sada, ostale su ove rupe, to ću da pre same betonaže da stavim sitno kamenčiće i možda nekog malo papira. Jednostavno tako je, nepravilan je oblik kamena, tako mora. I onda ćemo da zalijemo to betonom. Onda ćemo da sačekamo da taj beton malo stegne i da to isperdašimo. Mora da bude jako lepo, ravno, precizno, znači to je ravna površina. Ovde ista priča. Dakle, samo treba ovde malo ove rupice zatvoriti sa nekim sitnim kamenom. Htela sam možda pur penu da uzmem, ali ljudi, zaboravio sam da kupim i sad moram 20 km da vozim do prve radnje, znači to ne dolazi ovdje. Tako da zatvorit ćemo to sa papirom, zatvorit ćemo sa sitnim kamenom. Ovo je ljudi urađeno, dakle sad samo treba zašlo. I morao sam naravno da se snalazim, evo vidite ovdje sam ovo razupro odavde. Pa sam tamo razupro isto jedan. I tako, i ujedno sam doneo još kamena, dakle donao sam još nekih 5 kolica kamena, pa polako kad potrošim doneću još, da ne pravimo preveliku gužvu. Sve u svemu ljudi, došlo je vreme da to zalijem betonom i da ostavim također jedan dan da to stegne. Izgleda ovako, dobija oblik. Jedan dan kada bude stegnulo, dakle sutra dan neću se baviti ovim, a sutra dan, znači stoji da stegne i onda nastavljamo gore da zidamo, da izađemo izvan krova. Idemo da zalijemo ovo betonom. Da izbetoniram ovaj manji sto, niži je, zatim ovaj višnji. E sad, kako sam ja to u stvari zamislio? Pa vrlo jednostavno, napravio sam gušći beton, armatura je spremna, znači treba samo da to lagano zalijem, inače debljina ove ploče je 10 cm. Sa jednom mrežnom armaturom, peticom, znači mora biti dobro. E sad, pošto sam ja ovo sad stavio, ideja mi je, znači evo ovako, da pronađem ove manje kamenčiće. A recimo evo ovdje vidim, stavit ću jedan, pa ću evo ovdje staviti drugi. Pošto je ovdje malo veća rupa, stavit ću ovaj malko, ovaj veći kamenčić. I nema šta ljudi, znači to ne može da curi, nema šanse. Evo, znači primjer radi, evo ovako. Zakrpio sam, znači sad samo zaliti. Betona, ja kažem da je 10 cm, ima i više. Znači ima negde i 12, ali super je ovo. Znači kad pređe beton, napravio sam malo jači beton, stavio sam 4 cementa, 12 šljunka i nema šta, samo zaliti.
izbetonirao sam, ljudi, jednu ploču. Sada ću onu drugu, ona će biti višlja od ove. I moram da ostavim jedno 2 sata da ovo sad stegne. I nakon što stegne, treba isperdašiti da bude mnogo lepše nego što je sad ovo. Tako da mora da se sačeka da dođe do sušenja. Malo je kišovi dan, mokro je, hladnije je, znači ne verujem da će sušiti tako brzo, ali ipak sam optimista, dakle uradit ću danas sigurno. Sada ću krenuti na betonažu i onog tamo dela. Namjerno sam napravio da ova pećnica furuna bude malo višlja. Iz razloga ovdje ću zidati još jedan red tankog pljosnatog kamena. Nemam sad ovdje da vam pokažem, ali našao sam ih dosta. Tako da sama vatra će biti na kamenu. I onda gore će se zidati u vis. Ista ova visina, ali će se unutra sužavati, bit će onako kao kupola. I tako da kažem da sam namjerno ovo namjestio da bude malo višlje. Ovo je dobro, ovo neću perdašiti, na to se još zida, ali ovo moram mnogo bolje da uradim jer ne želim da mi ostane tako. Tako da, to je to. Ovdje ću naravno još da... Ovdje ću naravno ovo malo da doteram i kad budem zidao ću srediti. Tako da sve u svemu, ovo je super. Moram ostaviti jedan dan da osuši. Prosto iz razloga što ne želim da forsiram taj beton, pa i čak i ovo ispod što sam zidao mora malo da stegne. Znači da dobije snagu da bi onda to moglo gore i da se iznese do kraja. Neko me je pitao oko perdašenja. Dakle, kako isperdašiti? Pa odgovor je, ljudi, vrlo jednostavan. Znači ovo još nije spremno. Mora se čekati i moraš stalno provjeravati do momenta stezanja. Kad onako beton počne da stegne, da bude suv, e onda počinje da se to utrljava i bude lepša površina. Naravno, ja ovo mogu još, ljudi, da uzem pa da pređem recimo sutra preksutra s nekim cementnim malterom pa da onda isperdašim, ali ne želim to da radim, uradit ću to odmah. Tako da, ljudi, ja ću da se odjavim sa ovog videa, dobija to polako svoje, drago mi je da sam i danas uspeo ovo da uradim. Iskreno, bar još jedno 5-6 dana će ovdje biti posla, polako. Sutra dan neću ovo raditi, iz razloga što želim da to stegne, prek sutra nastavljamo. Dovukao sam ovdje već kamena, pripremio se, dakle samo treba da se krene dalje. Ostavite komentar kako vam se sviđa. Ne znam za vas, meni izgleda lepo. Kamen jeste onako neprirodan, oblik je neki bez veze, sve razumem, ali ovaj super sam ja to i uklopio. Meni se sviđa, jedva čekam da završim. Pa i da založimo jednu vatricu, znači nešto da ispečemo, skuvamo nešto, vidjet ćemo. Nisam vam rekao, ovdje u ovom ćošku dolazi Alfa. Ona iz kuće dolazi tu i onda ćemo imati, dakle, sve u kompletu. Ovdje će da se, ljudi, sprema zimnica ove godine. Komplet zimnica. Puno vas pozdravljam. Vidimo se. Hvala na gledanju. Vidimo se u novom videu. Idemo dalje. Puno pozdrava.